Ne, s Markom je bilo grozno, ja kad sam to vidjela, ja sam ono, Isus, pa ja sam danas... naprijed, namjerno gleda da mu vidim fakt. Da, danas je bio puno bolji nego s Markom u Puli, puno bolji. Ja znam, ali ovaj nije tako prisutno. Da, ili ovaj je isto meni puno bolje. Marko je došao i rekao, e, naš, da, da, ono, da, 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 Pravilni radi tvoj onak gled. Ti to reci Željku, dobro? Već je drugi u pogon. Viš da ja imam stila za to, orku, orka je sva bolesna, kije je sam bolestan, sad će još... Kad ja treba biti bar lud. I bolestak samo lud. Znaš kaj ću ti reći, ja se sjećam kad ste došli i ti uskrivači iz Bosne, ono kao vidjet, došli par tog tu jednu boju i kao onda su išli vidjet Rema. I onda ti je tip tamo Remu nešto, isto to, ne? Kao obranu i snimo ga je. E, znaš kaj, Rami si bio mala beba za njega. Mislim, dobro, oni su njega baš forsirali na taj obranben, ja sam ga samo držala. On se kesio liko vrišto divio. Užas, baš onako, da je tip meni rekao, ti se misliš baviti spasiocima, ja ovako, kaj ja znam, ono ne znam. Kaj ne? Mislim, ja ga ne vidim, ono, odavde on meni tako lijepo laje, od naprijed izgleda ono. Kroz njer. Da, ali nikad nije pokazivo tu taj neki nezastavljanje, neku nesigurnost, tada nije bilo tog problema. Mladi su i glupi, pa... Oriented towards people and has a good prey drive. And that's it. Nisi mi rekao kad ti odgovorila ovo. Kaže, nakon 6 komada, noge me bole.
Jadna Mija, vi se samo smijete. Stalno tamo idem i uvijek me nazovu i pitaju šta, bla, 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 bla. Ja dođem,